I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, u ovoj epizodi igramo, kao što vidite, Minecraft, ali ne bilo koji Minecraft, igramo Tekkit. Nadam se da se stvarimo na nekom super mesto. Ne znam da što ovako sporo čitava. Evo ga. Stvorili smo se kod vulkana. To je vulkan. I ovdje nema nigdje drveće na vulkanu. Samo lišće jer ne može da raste. Treba nam, znate, ono drvo. Da, u ovoj epizodi koristim novi skin. Evo ga. Darara. To samo kad stisnem Shift i ovo i da dobijem tako. Evo ga, odavde stori lava. Nekako čudno samo jedan volim. Aj se zapalim. Zapalili smo se. Eno ga Enderman. U vodi? Ne. Nije u vodi. Eno ga dva Endermana. Ovo gotovo ja sam mnogo spor. Ovdje nemamo nikak, na tamo drveće da možete da dobite gumu od njega. Ovdje ga nema. Popet ćemo se opet na vrh. Našli smo ga! Ne mogu da verujem da smo ga našli. Treba nam sapling od njega. Ja ni u jednoj epizodi nisam našao ovaj. Ova epizoda će trajati 10 minuta, izvinite što će da traje toliko malo, ali sad se radi. Ajde. Daj Bože da dobijemo sapling. Ovo smo dobili, nismo. Ajde. Mora da ga dobijemo, ne, ako ga ne dobijemo. Evo ga, dobili smo ga. Imamo dva. To je još bolje. Je Bože da dobijemo još jedno. Ja mislim da u ovoj epizodi niste čuli zvuk. Ako pitate se zašto, slučajno sam shvatio da sam isključio ovaj zvuk na Minecraftu. Mi smo neke sreće ovdje u ovoj epizodi. Jabuka. Da je pojedemo malo, već smo puni. Evo. Još jedna jabuka. I još jedna jabuka. Još jedna jabuka. Još jedna jabuka. Još jedna jabuka. Kolike mi sreće ovdje imamo, čovječe. Čuje se ovaj vetar. Ovdje će vam bude kuća. What the fuck, bug. Evo, ovdje na planini. Baš je lepo. Tamo pored kanala ga malo gledamo. Rano ujutru. Sada da kraftujemo crafting table. I ako postavimo crafting table tu, izvinite,
Dalje, sad ćete krampom lopatu da skupimo da napravimo nešto. Jop. I ovaj projekt je odličan od kuće. Znam da je uzasno mesto, ali šta ćeš? Sljedeću epizodu ću vam pokazati kako skinuti Tekkit i svaki dan ću da snimam ove epizode. Mnogo mi se vidio Tekkit. Ovdje. Eto ga. Gdje nam je crafting table? Evo ga. Gdje nam pade? Smo ga uzeli smo ga. Ostavit ćemo ga ovdje. Samo ovdje skopamo da radimo kamen. Da napravimo vrata da zombi ne ulazi. Da, u ovoj modu možete ovako i na CTRL ovako približavate i na koje pored ove crtice pa levo ove kose crtice, ali meni to neće, ali pored ove kose crtice imate ovo i onda idete ovdje, ne vidi mi se ništa ne veze, i onda idete ADD i onda kako hoćete da vam bude, meni se plavo i nazovete, ja ću da nazovem kuća i pritisnete OK. Ako hoćete da brišete ovako, vi opet to pritisnete i idete na ovo i vidite piše on. Vi samo pritisnete tu X, onda samo pritisnete i onda će biti off i onda će to da se izbriše. Evo, to je kuća. I sad možemo da se udaljavamo koliko mi hoćemo. Malo da pojedemo kruškice. Da skupimo kamenje. Napravimo pickaxe. Drveni. Da, možda ću da snimam sa mojim drugom epizodu Tekkita. Druga će mapa da bude. Ali valjda će i ovo. Ne znam. Ako neće da bude ta ista mapa, onda ću da snimam nekad ovo ja sam, a nekad sa mojim drugom. I da... ništa onda. Mislio sam da se ne smaram dok ja kopam ova kamenja, ali već sam skupio sam. Evo tako. Sad napravimo pećinicu. Cep. Evo sad kako se pravi guma. Da, od ovog dobijete gumu. I da vam pokačem kako se pravi ugalj. Stavite ovo ovdje. I sad da se napravim ugalj. Ajde brže. I evo ga, napravio se ugalj. Mislim, what? Nisam napravio ugalj, nego džunglino drvo. Kakav je ovo mod? I sad će se napraviti ugalj. Evo ga, ugalj, i sad stavimo gumu ovdje. I sad se pravi guma. Mislite da vidite kakva je guma? Da vidimo koliko ću ja da dobijem. Vajde jednu. Tako. Da. Da napravimo još ovih uglja. Mislim džunglinog drveta. Da li ima džunglino drvo, Sve. Da, može tako.
Evo tu